Dobar dan, poštovani gledaoci, ja sam Nemanja Oblaković, Milan Razić je naš današnji gost i ovu emisiju ćemo započeti sa jednom zanimljivom temom koja se tiče novih valuta i novog oblika i prirode funkcionisanja i poslovanja sa jednom specifičnom valutom, tako da pažljivo slušajte. Milane, još jednom dobro mi je došao. Bolje te našao. Sad je zvanično možemo reći da ćeš sa određenom grupom ljudi uspeti ono što još uvijek nije uspeo BRICS, a to je da formirate svoju valutu. Tačno. Upravo sad je na dnevnom redu da praktično primjenimo određeno znanje i potencijale da mi kreiramo naše centre moći. Glavni resurs, adut, jeste znanje koje mi stoji na raspolaganju i koje može da se prenese relativno jednostavno značajno broju ljudi, osoba koje će od tog znanja također imati koristi. A znanje se odnosi na postupak buđenja ili aktiviranja atrofiranog dela mozga. Sticajem okolnosti, mi smo kao pripadnici ove civilizacije do sada bili u poziciji da su nam stalno bila servirana gotova rešenja i preporuke i modeli kako da se ponašamo, drugim rečima bili smo na neki način dresirani. I zbog toga su nam određeni delovi mozga jednostavno atrofirali jer je nismo imali priliku ili potrebu da koristimo. Stvar je u tome što su upravo taj deo mozga koji je zadužen za logičko razmišljanje i promišljanje istovremeno odgovoran i za aktiviranje procesa spontane regeneracije i održavanje u punoj formi fizičkog tela i naravno dugovečnosti tog fizičkog tela. Sada, pošto to znamo, jednostavno postoji tehnika kako da konkretno aktiviramo taj deo mozga pa da on počne da radi svoj posao. I to je srž, to je osnova, to je znanje. Znanje o tome. E sada, to znanje, tako kako je u ovom slučaju, je vrsta robe, pokrića. To je nešto tako dragocen, možda dragocen da smo dobili to znanje, nego da smo nasledili ne znam kakve sve nekretnine ili šta drugo. Znači, imamo nešto što je dragoceno i ta dragocenost nam može biti osnova za našu valutu. Znači, mi sada faktički smo u poziciji da kreiramo našu valutu. Sad ćemo korak po korak. Pošto o ovoj temi govorimo prvi put, kako si došao na tu ideju? Jednom su spontano došao sam, bilo je dilema da li da imamo moć ili da nemamo moć. Pa ja lično mislim da je bolje da imamo moć, naravno nećemo je zloupotrebljavati i tračiti, ali treba nam moć da ne bismo bili mi zloupotrebljavani i tretirani kao niža bića, kao neko ko se tretira kao što je to do sada bilo, mi smo nečija svojina, nečija vlasništvo, neko nam nameće svoje pravila i mi smo tu, što bi rekli, neobavešteni u nekoj ulozi nečije stoke. E, dosta s tim, onda sada smo se probudili na tom nivou i znamo ko smo, šta smo, šta imamo i hajde da to stavimo u funkciju i da promenimo naš položaj u ovoj civilizaciji, na ovoj planeti. Znači, ukoliko čovek želi da bude slobodan, ne bi bilo loše da je pre toga nezavisan. Apsolutno. Znači, treba da budemo moćni, a ne nemoćni. A glavni faktor moći jeste znanje, samo svest o sebi i jedna volja, inspiracija da postojimo kao moćni. Šta nam možeš reći o samoj budućoj valuti i u odnosu na šta će se usmeravati njen kurs? Evo, ja sam još pre najavljivao, spomenuo sam nekakav sevap. Znači, iz nekih razloga ta valuta će se zvati sevap. Šta ko o tome misli, neka misli. To je tipičan bosanski termin i odnosi se na dobra dela. Znači, dobra dela zvaćemo sevap i to će biti naša osnovna valuta. Znači, nije ni dinar, ni dolar, ni euro, nego baš sevap. A sevap je dobro delo i moći će da se na nekakav način, jednostavno način, trampi ili menja za bilo koju drugu valutu.
Kada imaš taj sevap, on ti je najpovoljniji, jer za taj sevap možeš dobiti nešto što ne možeš dobiti ni za koju drugu valutu, a to je pre svega možeš dobiti to znanje. Znači, osnova za valutu sevap jeste znanje. Vrlo bitno znanje o našoj suštini i znanje koje nam može obezbediti vrlo zdrave, prijatne emocije, pre svega emociju samosvesti, emociju samopoštovanja, emociju optimizma, emociju inspiracije da postavimo, da činimo dobre dale, takozvane te sevape. Znači imamo upravo priliku da mi kreiramo i stvaramo te sevape za opštu dobrobit, kako ljudi, tako i svih drugih bića na ovoj planeti Zemlji. I mi preuzimamo i potencijale koje smo dobili preko tog znanja i preuzimamo ulogu menadžera, odgovornog menadžera za resurse ove planete Zemlje. Da li smo uopšte svesni velikog broja resursa na ovoj planeti? Uglavnom nismo. U tome je poenta. Što su nama stalno sugerisali da smo mi ograničeni, da nam trebaju stalno neki tutori, da nam trebaju neki drugi koji će nas usmeravati kroz život. I mi smo uglavnom bio sve se svodilo na dresuru. E sad se stvari menjaju i zato smo tu. Učili smo u tom poduhvatu jedna vrsta civilizacijskog skoka, buđenje ljudskih bića i preuzimanje odgovornosti takvih probuđenih ljudskih bića za sve druge oblike života na ovoj planeti, pa i za samu planetu. Mi smo upravo došli ovde kao pomoć planeti. Došli smo, bar ja i nekolicina, svesno, sa velikim zadovoljstvom, osjećaj i privilegije, da smo upravo dobili priliku da se rodimo na ovoj planeti kao ljudska bića. Načeo si dosta tema, pa ćemo se pozabaviti svakom ponaosob. Još samo jedno, dva pitanja vezano za valutu koju si pomenuo. Zašto misliš da, tačnije zbog čega su, ne zašto misliš, nego zbog čega su valute koje imamo danas u tolikoj meri iskvarile upravo ljude koji su prividni vlasnici tih valuta? Pa uglavnom zato što te valute sada jednostavno nemaju odgovarajući pokriće. Znači možda su nekad u početku imale neko pokriće, ali svedoci smo da se stalno štampaju neke nove nezamislive sume, cifre koje ne znam da izgovorim, na osnovu čega, ko to, s kojim pravom, a svi mi treba da ispaštamo zbog tih valuta bez pokrića. Znači, vrši se brutalna pljačka. Prema tome, naša valuta ima duhovno pokriće. Naša valuta pre svega obezbeđuje nešto ne možeš kupiti ni za koju drugu valutu. Upravo jeste poenta u tome što će našu valutu moći posjedovati samo pojedinci za koji mi dobijemo proveru, dozvolu ili saglasnost da su oni dostojni da imaju posjedu tu valutu. Jer će za tu valutu moći obezbediti nešto ne mogu obezbediti ni za koju drugu valutu. A to je pre svega mi će mogli da obezbede jednostavno rečeno savršenu fizičko zdravlje, mentalno i emocionalno zdravlje, inspiraciju da postoje, da žive, da stvaraju, da rade, da čine dobra dela. Koji bi trebali biti parametri dostojnosti? Ili koje minimalne kriterijume bi neko trebao da ispuni? Pa vidite, imamo jednostavnu tehnologiju, nazovimo to tehnologiju, to je faktički koristimo telepatski internet. Znači, postoji telepatski internet među nama, a i kod nas svakako je postoji potencijal za telepatsku komunikaciju, međutim nama je iz nekog razloga u nekom periodu isključen prijemnik, tako da mi možemo da šaljemo ideje, misli i predloge, ali uglavnom imamo problema oko prijema poruka. E, sada i tu smo napredovali, tako da imamo pojedince koji vrlo uspešno komuniciraju oba smera, tako da na svaki naš predlog ili pitanje dobijemo vrlo pouzdan i brz odgovor. Prema tome, bilo koji budući interesant da dođe u posjed naše valute, bit će proveren na tom telepatskom internetu da li jeste ili nije dostojan da posjeduje takvu valutu. Što znači, može se desiti da neki nama sad poznati, vrlo popularni, bogati, moćni, jednostavno neće imati pristup ovoj valuti. Jedna od stvari o kojima jesi govorio ranije, možda je čak pravilnije da kažem, jedan od procesa je umrežavanje ljudi, koji se često označavao kao verovatno i najbitniju stavku ako želimo kolektivni boljitak.
I kako ide kada se ljudi međusobno povezuju, pošto koliko god to zvučalo banalno, vidimo da imamo neretko problem združivanja, da neko ne zna kako uopšte da pristupi drugoj osobi, a kamoli da okupi neki mali tim ljudi. Vidi, spominja se svojevremeno verovatnoću da se svi ljudi na ovoj planeti već rađaju inficirani ili zagađeni određenom vrstom bioloških čipova, mikrostruktura, čija je uloga da upravo vrše blokadu ili kontrolišu ljudska tela i taj nivo uma, logičkog uma. Znači, ljudi su ni krivi, ni dužni, faktički rođeni, okupirani, i sad je prva pomoć da se tim ljudima pomogne da pokušaju sami sebe da spoznaju kao svoju suštinu i da nauči da prepoznaju svom sopstvenom biću, svojim emocijama, u svom umu, ta parazitska strana stvorenja, ili bar te njihove čipove preko kojih oni nama šalju te neke vrste unutrašnjih glasova, neke savete, neke primjedbe, neke zbunjujuće poruke i tako dalje. Znači, treba to da prepoznamo sami kod sebe i da sa tim izađemo na kraj. Tek tada, kad smo lično prešli tu fazu, onda ima smisla dalje da se umraži. Inače, bez toga jako je teško bilo kako povezano. Uvek radi onaj logika use nasipo da se šta te briga za budale, gledaj svoje posla i tako dalje. To je ta primitivna lična filozofija koju mi treba da iskorenimo. O inficiranim ljudima ćemo pričati i u nastavku. Moramo se pozabaviti elementima koji produžuju... Zabranjeno moranje. Da, trebali bi se pozabaviti elementima koji produžuju kvalitetan ljudski život, da ne bude samo ljudski život. E pa to je već apsolvirano relativno jednostavno i dostupnim faktički većini. Znači, vrlo jednostavna procedura buđenja potencijala dela mozga koji nam je atrofirao. Znamo i zašto je atrofirao, a sada znamo tehniku kako da se blagovremeno on postupno budi. Ja sam već spominjao nekakvu takozvanu sudoku algoritme. Vidite, sudoku je manje više poznata igra, pre svega neka veština, ko zna kada je izmišljen, ko je izmislio, verovatno previše hiljada godina. I ona nam je simpatična i korisna zato što je uopšte poznata. Ali nije suština rešavanja sudoku, nego sudoku ovde koristim samo kao sredstvo preko koga vršimo indikaciju i efikasnost procesa buđenja atrofiranog dela mozga zaduženog za logičko mišljenje. Upravo nas interesuje taj deo mozga, ne zbog nekakvog sudoka, nego zbog toga što je on istovremeno nadležan za pokretanje procesa spontane regeneracije i održavanja fizičkog tela kao biološkog automata, robota. Kada to ostvarimo, telo će se spontano samo od sebe izlečiti od svega i svačega, jednostavno ljudi će se brutalno podmladiti i mozak će im raditi puni kapacitetom i oni će biti u stanju da percipiraju i najsitnije detalje i da imaju u vidu da su tu zbog nekog ozbiljnog razloga i jednostavno bit će radoznali, puni života i spremni da obavljaju ono zbog čega smo i tu došli. Ovde smo došli da napravimo taj civilizacijski skok, pomak, znači da se unapredi i civilizacije, navodno, i naravno stvore uslovi, svi mogući uslovi, finansijski, materijalni, pravni, za primjenu savršenih, superiornih tehnologija, pre svega tehnologije u proizvodnji energije, čiste energije, neograničko čije i naravno sve ostalo, proizvodnja hrane, proizvodnja raznih materijala, takozvane nove tehnologije, da ne budu upravo sada i ovde u punom izobilju i da sistem, politički sistem bude otvoren za nove tehnologije, a ne da nas kontroliše i na razne druge načine parazitskom logikom zadržava na ovom nivou na kojem smo sada. Kada dođe do osvešćivanja ljudi, da li će se onda toliko radovati penziji ili će naprosto ostajati produktivni tokom čitavog veka? Pa vidi, penzija će na neki način biti prevaziđena. Jednostavno, ljudi će biti u stanju da stvaraju nove vrednosti i da im to bude zadovoljstvo. Da će to biti maltene hobi. I privilegije da imaš priliku da učestvuješ u timovima u kojima možda realizuješ svoje neke nove ideje, kreacije i tako dalje. To bude pravo zadovoljstvo.
na opštu dobrobit. Pominjao si u više navrata Petra Velikog i onih 350 godina života u Rusiji. Stari spisi također daju naznake vladara koji su doslovno obuhvatali nekoliko epoha, što je specifično tokom svoje vladavine. Da li smo onda limitirani stotinama godina ili hiljadama godina? Evo za početak 120 godina. Bilo bi stvarno neodgovorno otići pre sa scene, odnosno ovo telo tako kako je, to može bez problema da odradi u punoj formi, a stvar ličnog opredelenja, da li ćemo prihvatiti da živimo duže, naravno da taj život ima smisla, da bude uopšte zanimljiv, interesant i da to bude zadovoljstvo. Svaki dan za sebe bude nekakav novi događaj, neko novo zadovoljstvo. Kažem, ja lično smatram da bi bilo prihvatljivo tih 350 godina, da je to već bilo, znači ništa novo već viđeno. Navodim uvijek primjere i toga ruskog cara, da li je Petar Veliki ili neko drugi, nebitan je. Znači, postoji dokument da je taj zloupotrebio svoju poziciju, pa je naredio da se pobije u Rusi svi ljudi stariji od 350 godina. A i u srpskom jeziku ima ove nazive za pretke do 16. kolena, što znači vjerojatno su to sve bili živi ljudi koji su istovremeno imali svoje potomke do 16. kolena. Nije retkost da ljudi kada govore o zajednicama koji u proseku žive najduže, izdvoje pleme koje se ti također pominjao ranije. Šunze pleme. Tako je. Da. Da li znamo koja je tajna njihove dugovečnosti, jer ako ne grešim, pomenuo si prošli put ti ili neko drugi da kada se oni spuste među druge ljude, onda se smanjuje i njihov životni vek. To i svi ostali budu, da. Prema tome, ja nagađam, mislim da je tajna u specifičnosti ili kvalitetu vode koju piju. Po nekoj logici to je voda nastala topljenju lednika koji se nalaze na velikoj visini i još su gore ozračeni intenzivnije svim tim što dolazi sa sunca, prema tome to je izuzetno kvalitetna voda. Imitirajući na neki način laboratorijskim uslovima te efekte, svojevremeno sam proizvodio takvu vodu i ona je bila vrlo zanimljiva, interesantna. I onda je poznata ona priča da su nam naši prijatelji, advokati savjetovali da prestanemo sa tom praksom, jer bi mogli da budemo žrtve nameštaljke koju praktikuju oni, strukture koji ne žele da ljudi budu zdravi, pogotovo na jedan tako jednostavan jeftin način. Da vam skrate 350 godina. Jeste, upravo to. Prema tome mi sad imamo neke druge načine i imamo druge potencijale, imamo i znanja i sve ostalo i sada idemo upravo jednim drugim postupom. Znači, faktički, mi smo se podigli na viši nivo shvatanja suštine. Kratko rečeno, mi nikoga ne doživljamo kao neprijatelja, niti smo mi bilo kome neprijatelji, a sve što je bilo do sada i što postoji sada, postoji sa konkretnom svrhom, gledan iz perspektive nekog primarnog apsolutnog kreatora. Znači, nama je sada prioritet da upravo razvijemo pouzdanu, efikasnu komunikaciju obosmernu sa tim kreatorima. Pre svega sa onim kreatorima koji su kreirali ova naša tela koju sada koristimo i ovu realnost sadašnju gde mi živimo, da zajedno sa njima, konsultujući sa njima, mi vršimo postepenu evoluciju ili usavršanje ili prelazak u to, nazovimo zlatno doba. I to je sad na dnevnom redu, bez frke, bez žurbe, bez bilo kakvih dramatičnih događaja. Vratit ću te samo trenutak na polje vode i nećeš mi zameriti što ne znam lepši izraz od termina stručnjak za vodu, sigurno da postoji. Imao sam prilike da probam tu vodu zahvaljujući tebi. Šta voda čini našem organizmu, jer jeste drugačiji osjećaj kada se konzumira? Voda je fenomenalna. Šta da kažem, ništa neće biti novo. Ajde za početak kažemo, inteligentno biće, prijateljsko, dobro namjerno. Možemo sa vodom da se dogovaramo. Konkretno voda koju popijemo, nosi potencijal da po kratkom postupku u našem telu izvrši odgovarajuće intervencije i da nam ozdravi telo. Da nam telo počne samo spontano da se konsoliduje i da
svaki organ radi svoj posao i da radi u harmoniji i da nam voda stoji na raspolaganju kao prijatelj sa kojim možemo komunicirati telepatski obostrano uz dužno poštovanje i uvažavanje. Neka praksa u novijoj istoriji Srbije jeste da nema vode bez hlora. Nemam komentara, znaš da je hlor otrov. I prema tome, neka logika je bila, jeli, ono, u nekoj situaciji možda je to hlorisanje bilo manje zlo, nego da se na jedan brutalan način ljudi baš inficiraju nekom zaista prljavom vodom. Znači, hlorisanje u nekom momentu moglo biti neka vrsta manjeg zla, ali sada on sigurno nema potrebe, ima daleko boljih načina. Ukoliko voda može da čini dobro našem telu i ukoliko može da ga leči, ako putem nje šaljemo informacije, šta sve može hrana da učini ljudskom organizmu i da li smo zašli na ono polje suvišnosti? Pa vidi, već smo spomenuli, postoje ljudi koji jednostavno ništa ne jedu, a žive, funkcionišu izve, znači šta je ušte hrana. Lično nemam ništa protiv, ja jedem, vršim eksperimente, mogu i da ne jedem, ali lepše je kad jedeš. Naravno, dobro bi bilo osposobiti potencijale našeg tela da ono po potrebi može da samo sintetiše sve što je zaista potrebno u telu, kako za samu ishranu, izgradnju nekih organa tela, tako isto i za neutralisanje eventualno štetnih unešenih supstanci. Tako da sve to može da se realizuje aktiviranjem našeg potencijala, aj nazovem ga holografskog uma. Znači, spominjamo se takozvani holografski um i to bi mogao biti jedan prioritet da što je moguće, pre što je moguće veći broj ljudskih bića probudi taj potencijal kod sebe. Svi ga imamo, rađamo se s njim, samo nas nisu učili kako se to aktivira. Započeo si, pre nego što sam te vratio na vodu, priču o primarnom kreatoru i komunikaciji sa primarnim kreatorom. Nekoliko emisija nisi pominjao takozvano kodno ime. Da li postoji određeno pravilo kada se kodno ime kreira? Da, vidite, imamo korak po korak, postupno. Samo kodno ime, tako bih rekao, ime duše ili kod duše. Onda svega ono što je nematerijalno i što je naša suština. Ajde, uveo sam nekakav termin, samosvesni, inteligentni entitet. To je taj koji nije materijal ili naša suština. E, sada taj entitet je kreiran, ima svoga kreatora, neka je to taj primarni apsolutni kreator. Znači, mi kao taj samosvesni entitet možemo da komuniciramo telepatski sa našim kreatorom, on nam je upravo i ogradio taj potencijal da bismo sa njim komunicirali. I on je i zadovoljan i srećen kada mi aktiviramo taj potencijal. Prema tome, u datom momentu, da bi se razlikao ja ili ti ili neko drugi, preporučuju da svako sam sebi kreira nekakav specifičan kod. Kao što mi sada za potrebe komunikacije na internetu koristimo e-mailove, pa sami kreiramo nekakav e-mail, analogno tome, također možemo kreiramo neku vrstu šifre koda, gde se mi naravno telepatski predstavimo i time i fakt time tražimo konsultacije ili komunikaciju ili naravno zbog konsultacija sa nadležnim odgovarajućim nivom inteligentnih kreatora. Ne moramo uvek ići do primarno apsolutnog kreatora, možemo neke naše posle obaviti na nekim skromnim nivoima kao što je anđeo čuvar ili tako neki nivoj niži. Prema tome, kreiranje koda duše je jedna faza koja je vrlo značajna i pre toga smo još uvek žrtve raznih manipulacija, a kada to ostvarimo, onda mi dobivamo potencijal da se direktno konsultujemo samo sa onim entitetima s kojima mi biramo i koji imaju taj potencijal da čitaju naše misli i jer su to dobili dozvolu. A inače, pre toga smo bili žrtve raznih drugih entiteta koji žive u nama, sa nama i oni vide sve što mi vidimo i oni čuju sve što mi čujemo, a oni su u suštini paraziti. I sada, znači, ovim činom kreiranja sopstvenog koda telepatski komuniciramo i zaobilazimo te parazitske
entitete i time smo u velikom dobitku, postajemo znači mnogo funkcionalni i nismo više žrtve tih parazita koji su instalirani još samim našim rođenjem u naša tela. Time oni gube osnovu i faktički mi postajemo slobodni činom kreiranja našeg koda duše. Kako se to konkretno radi? Naravno da ćemo to da dajemo uputstva jednostavno, relativno jednostavno, u našim seminarima, školama i tako dalje. Znači, na dnevnom redu su sada formiranje naših škola, seminara, evo, ja to zovem Serbian Brain Building Academy. Znači, to će biti nivoi obuke gde će naši kvalifikovani ljudi biti u stanju da bilo kom prosečnom kandidatu daju uputstva korak po korak, da će on sam naučiti sve što mu je potrebno, prvo da aktivira potencijale logičkog tog dela mozga, mozga za logičko mišljenje, koji će obezbediti savršeno zdravlje, a onda posle da kreira sam taj svoj kod duše, preko koga će biti u prilici da se u svakoj delikatnoj situaciji može telepatski da konsultuje sa višim prijateljskim entitetima i da za svaku situaciju dobije neku vrstu komentara na njegove predloge i želje ili čak konkretno mišljenje i komentar na neke njegove specijalne želje i potrebe vezano za njegove neke ambicije, smisla života. Tu nema zabranjenih tema, pretpostavljam, i nema zabranjenih pitanja. Pa vidi, nama je dato navodno ta slobodna volja. Znači, kada imaš slobodnu volju, ništa ti nije zabranjeno. Naravno, treba budeš dostojan toga, pre svega time što ćeš zaista aktivirati svoje potencijale, pa kao takav, da radi ti mozak 100% i onda ćeš imati i konkretnije i smislenije predloge i pitanja. I time život dobija sasvim jedan dublji i lepši smisao. Pre detaljnije priče o primarnom kreatoru, ne bih da propustimo i samu priču o Brain Building Akademiji. Koje sve metode i koje sve alate smatraš da je važno da to ljudi usvoje i šta je po tebi ono što nam najviše nedostaje zapravo? Pa vidi, najvažnije pre svega da svako upozna samog sebe, ono tu svoju suštinu, odnosno da napravi razliku među svoga tela i svega onog što je nasledio i neke svoje suštine s kojom je od, kad kaže, iz beskonačnih došao ovde u realnost i sad je tu u ovoj situaciji da ima nekako telo na raspolenju i treba naravno da pozna to telo, čemu to telo sve može da služi, kako da ga pravilno koji i kako da mu da smisao i da bude dostojan toga tela. Ima jedan zgodan termin, istinsko ljudsko biće. Znači, istinsko ljudsko biće jeste, ima i ljudsko telo, ali ima i probuđen taj viši nivo koji između ostaje i oba podrazumaju takozvanu empatiju, kako za ljudska bića, tako i za druge biće. Znači, da budemo odgovorni za sve oblike života i da u svakoj situaciji činimo najbolje što je naše mogućnosti, da opravdamo naše postojanje i sve resurse koji su nam dati na raspolaganje. Pošto si dosta puta do sada, posebno u proteklih nekoliko emisija, uvek naglašavao pojam empatije, da li on zapravo najveći potencijal koja ljudska bića imaju i da li on osjećanje ili sposobnost da se razlikujemo od zveri? Pa vidi, empatija je samo uslov i preduslov da budemo istinska ljudska bića. Ako toga nemamo, džaba ti inteligencija i zdravo telo i sve, što imaš ako nemaš osjećaj empatije, odnosno lična odgovornost za dobrobit drugih bića? Da li primarni kreator ima empatiju? Pa verovatno, pretpostavljam. Znaš da dosta puta čujemo kakav je Bog ako sve ovo dopušta, ako sve ovo gleda, nije ga briga za nas i slične stvari. Pa vidi, on je u specifičnoj situaciji, jednostavno probaj ti da se staviš u njegovu poziciju. Šta bi ti radio? Možda u svakom slučaju primarni kreator nas posmatra kao svoje kreacije. I sve što ti misliš, sve to čuješ, on to isto vidi. Zato si tu, da preko tebe on sam ima uvid u realnost. Prema tome, ako imaš ti neku primedbu, neki predlog, neki komentar, neku žalbu, pa izvoli, prezentira, on čita tvoje misli. Niko ti ništa ne vidi. Još ti je data slobodna volja, možeš kako hoćeš. U samo jednom ili u više života? Pa verovatno više života.
ovaj jedan je takav kakav je, možda možemo da ga modifikujemo po našem ukusu, po našoj želji, da ga produžimo, skratimo, da mu damo neki drugi smisao, ali sam život takav kakav, bolje reći ovo telo, nam pruži zanimljive mogućnosti. Evo, za početak da telo bude zdravo i dugovečno, a mozak da nam radi, eto, mnogo efikasnije, što ako do sada je navodno radi do 10%, što ne bi radio 100%. Ja čak mislim da bi mogli da damo predlog da dobijem još savršenije koncepcije, koncepte mozga, što da ne, pa to je sve, uklapa se u ideju evolucije. Sve treba da evoluira. Kad pomeneš da sve treba da evoluira, znaš da puno ljudi ima negativan stav prema tome, zato što verovatno i ne shvataju šta je evolucija kao je evolucija. Pa dobro, to je njihov nivo. Oni će na tom nivou da budu dok li to bude potrebno. Kad izđu sa tog nivoa, imaće neka druga pitanja i primjedbe. Ako pričamo sad o mitohondrijama koje blokiraju ljude, koji je njihov nivo svesnosti? Pa pretpostavljam, oni su tu samo instrumenti za kontrolu. Znači, oni izvršavaju direktno kao uređaj, kao automati. Neko koji ih je tu instalirao, njih koriste da bi preko njih uticao na kondiciju, efikasnost, dugovečnost ljudskog tela. Njihova glavna uloga jeste da kontrolišu stanje svake ćelije, naročito nervnih ćelija. Bar tako kaže zvanična nauka. Znači, one nisu direktno te koje se hrane našom energijom, lošim osjećanjima i sličnim stvarima. Da, misliš, ima ona ideja o nekim parazitima koji se hrane našim negativnim emocijama. Isključeno, mislim, mitohondrije su materijalna bića, a ovi entiteti su neka nematerijalna bića parazitska. Prema tome, mitohondrije su daleko bliže nama konkretnije, bar neke vrste mitohondrija. Ima zanimljiva ideja da one navodno proizvode onaj ATP, hranu za nervni sistem. Verovatno je to tačno, međutim, postoji verovatnoća da bi ta isti posao, što će proizvodnja hrane za nervne ćelije, neke naše ćelije specijalizirane za taj posao, to daleko bolje odrađivale kao naše ćelije, a ne neka strana biće da nam to radi neki gastarbajter ili okupatori. Ti si zato da se okupatori stave u kavez? Upravo to, baš tako. I kako se onda mogu koristiti u budućnosti? Pošto često pominješ taj termin sparingovanja, ali čisto da ga precizno i jasno definišeš ljudima. Da, to je zanimljiva ideja sparingovanja. Znači, jednostavno, sama ideja o sparing partneru podrazumeva da mi faktički nemamo neprijatelje. Imamo takozvani sparing partnere koji rade to što rade. Oni nas uglavnom inspirišu da mi probudimo naše potencijale i da te potencijale lično stavimo u funkciju i time pokažemo i našem kreatoru, pa i nama samima, da li to radi. Da li taj potencijal koji imamo zaista može da nam obezbedi sve što poželimo i da usto još budemo dostojni te slobodne volje. Znači, da ne zlopotrebimo te potencijale, nego da ih stavimo na sve što radosti samo kreatora i nas, da ti potencijali budu u funkciji neki naše zajedničke kreacije. Zajednički kreiramo mi i naš kreator. Mi smo sada deo tima kreatora. Ti si inače čovek koji je kreirao više stvari. Nećemo govoriti samo o nematerijalnim, nego i o materijalnim tehnologijama. Zašto ljudi u ovom momentu imaju toliki strah od veštačke inteligencije i stvari koje donosi možda i neka evolucija tehnike? Vidi, sam pojam straha od bilo čega je jedan otrov. Otrov, nešto štetno. Naravno, u nekoj fazi nije loše imati taj prvi impuls da obratimo više pažnje na nekakve trendove nepoželjne nego dalje, a glupo bi bilo da zagledamo nekom strahu i da stalno imamo nekakve strahu od nečega šta bi bilo kad bi bilo. Prema tome, svi entiteti, svi uzročnici straha su nam nepotrebni i nepoželjni. Toliko o strahu. Znači,
Svi koji nam šelju šire strah, uglavnom se ja to okrivio, okrivljava i dalje okrivljam religije koje nam šire nekakav strah od nečega, čega sve to, imaš oni 10 zapovesti, ako nešto prekršimo, tu će biti neka karma i tako dalje. Da ne kažem neku ružnu reč na tu temu. Imaš li uopšte ideju kako su religije nastale i da li su one potencijalno proizvod parazita ili su potreba i naprosto sklonost ljudske prirode da bude kontrolisana? Ja uglavnom pretpostavljam da su kreirane od strane parazitske entitete i da su nametnute, eto da se njima pozave, dok ih ne prevaziđe. Kad ih prevaziđe, nema više problema. Znači imali su u nekoj fazi, su mogli biti kao nešto čak i korisno u nekoj fazi odrastanja. Znači nisam isključiv odmah protiv. Bile su što su bile, trebalo iz neko raditi, prođem kroz tu fazu, ali glupo je zaglaviti da ti to bude jedini sadržaj života. Znači, ok, upoznamo te dogme razne radi religija i izađemo iz toga, idemo dalje, da budemo slobodni i dostojni slobodne volje. Naravno, sa svim potencijalima tela koje nam pruža, znači da bude i zdravo i dugovečno i da sa tim uradimo nešto korisno. Da li misliš da svaki čovjek ima svoju misiju ili misiju koja je namenjena i njegovom telu i njegovom duhu kada dođe na svet? Pa to bi trebao svako sam sa sobom, kad probudi tu samosvest, da prepozna konkretno u skladu sa svojim ličnim ukusima, potencijalima, da svako prepozna svoju svrhu, svoju misiju i da je odradi sa zadovoljstvom na opštu korist. Ukoliko bih tebe pitao kako si prepoznao vlastitu svrhu, šta bi bio odgovor? I koliko ti se promenilo toga u životu od tog momenta? Pa vidi, sve se menja, ja uživam u tome što se svaki put menja. Svrha jeste u promenama. Ima ona prva, ona prva trijada, kreator, kreacije, promene. Znači, bez promena sve je mrtvo, nema evolucije. Znači i sam primarni kreator evoluira i on se menja kroz svoje kreacije. Ništa, ja sam sad uzeo vode pa sam verovatno poslao nekoliko informacija. Da, sad sam nešto pametniji nego malo pre. O trijadama smo pričali više puta. Kako je najpravilnije da ih posmatramo? Kao jedno životno učenje, kao put samospoznaje, kao alat ili tehnike kojima možemo doći do primarnog kreatora ili nešto četvrto? Pa vidi, taj fenomen tri trijade mi je spušten, što kažu, u trenutku i oprilike odmah sam video da je to nekakav minimum znanja i pravila koje nam se preporučuje i koji nam obezbeđuje nešto kao pasoš, da uđemo u to izobilje istinskih ljudskih bića dostojnih slobodne volje. To je to, minimum. Zaista nema ništa jednostavnije, a sve je konkretno jasno i slikovito gledano, to je kao lanac koji ima 9 karika. Sa jedne strane lanca to je taj beskrajni izvor svih mogućnosti, primarni apsolutni kreator, a na drugom kraju smo mi kao njegove kreacije, koje imaju ambiciju da budemo dostojni svega toga što nam je dato i takozvane slobodne volje. Znači, ako poštujemo sve te stavke, te tri trijade, odnosno 9 tih stavova, mi smo uvek direktno na izvoru, na primarnom, u vezi smo sa primarnim apsolutnim kreatorom. I sve što poželimo, on obezbeđuje. Naše je samo da se držimo te tri trijade, pošto uvažamo šta beše prva stavka, da nam bude jasno da postoji kreator, kreacija, promene. Druga trijada odnosi se na inteligentne kreacije gde smo i mi. Znači, nismo mi jedini inteligentni, postoji druga bića, ali među nama, ljudima koji smo inteligentni, treba da se uvažavaju opet te tri stavke druge trijade. Prva stavka druge trijade kaže da uvažamo istinu. Odnosno, uvid, poštujemo uvid u suštinu ili pristup znanju. Prema tome, nazovimo to istina. Druga stavka druge trijade jeste da imamo dobre namere ili ti empatiju ili ti uvažavanje interesa drugih. Mogli bi to nazvati dobrota. Znači, istina, dobrota i treća
stavka druge trijade jeste da sve posebno doživljamo i da nam to bude deo naše prirode, igra. Igra, još ako može biti igra i lepa, znači igra i lepota, ili bar samo igra. Prema tome druga trijada podrazumeva dobrota, istina i igra. Ili istina, empatija i igra. Znači, nema borbe, nema gnjavaže, nema mrcvarenja, ima igra. Sve je igra, pa čak igra i sa ovim neprijatnim situacijama i takozvani, kako ja zovem, sparing partneri. Oni nam nameću tu svoju igru. Pa ajde da prihvatimo igru. To oni su nam tu potrebni, takvi kakvi su. Bolje su ikakvi nego nikakvi, jer oni nam daju neki smisao i priliku da kroz igru mi evoluiramo. I treća trijada podrazumeva opet tri stavke. Prva je da imamo beskrajnu toleranciju za sve što smo zatekli i spoznali. Zatim druga stavka, treće trijade, da imamo interesovanje i aktivan odnos, odnosno da upoznamo tu realnost tako kakva je i da formiramo naše lične primjedbe i predloge za promjenu postojeće stvari tako kako smo zatekli. Znači sve tako kako smo to, ali sada smo to upoznali i kreirali smo naše sopstvene predloge za promjene postojeće realnosti i da te predloge prosledimo telepatski tamo gde to kome treba, odnosno onome koji je kreirao tu realnost. I treća stavka, treće trijade je isto tako možda i najvažnija, to je da preduzmemo sve i da stavimo na raspolaganje sve naše resurse da se realizuje, da damo svoje dobro, da se realizuje taj naš predlog za promjene postojeće stvarnosti. Drugim rečima, uradi nešto. Počni ti prvi. Budi ti primjer, pa možda će još neko da se priključi. To je taj, ja ga nazovem, lična odgovornost. Da daš maksimalno doprinose da se realizuju sve potrebne promjene na bolje. Naravno, promjene uvijek treba budu na bolje. Pošto si u prvoj trijadi pominjao kreatora, kreaciju i promjenu, da li ljudi nazaduju ukoliko nema promjene? Tačnije, da li je stagnacija nazadovanje? Pa vidi, stagnacija je bolest, stagnacija je smrt, stagnacija je besmisao, stagnacija je nepostojanje. Znači, jednostavno, promjene nastaju u svakom slučaju, hteo ne hteo, one su same po sebi neizbežne. Promenama je, to je ono što sam već apsolvirao kroz ranije razgovore, podložan i primarni kreator. Upravo to. I on je taj, sad ću te malo parafrazirati, koji uči na ljudskim primjerima, koji također ima nova saznanja, a ujedno je sveznajući. Ako se staviš u njegovu poziciju, zbog čega misliš da je uopšte kreirao sve ovo što vidimo? Pa da mu ne bude dosta. Kažem da ne umre u dosadi. Nešto kreira, nek bude to je smisao postojanja, upravo to. I nekad kreira stvari da budu samo drugačije, ne mora biti čak ni bolje po našim kriterijima, ali budu drugačije jer sama mogućnost izbora je uslov, preduslov takozvane slobode. I on pre svega za svega ima tu slobodu, beskonačnu slobodu izbora. I dao je i nama. I od nas očekuje da baš na bazi tog najdragocijenijeg poklona nama i on sam dobije neku novu inspiraciju, neke nove podsticaje, da zajedno sa nama kao svojim alatima i dalje kreira neke nove poduhvate, neke nove kreacije. Empatija, ako me sećanje i matematika dobro služe, predstavlja centralnu kariku. Pre empatije si pomenuo istinu, nakon empatije si pomenuo igru. Kako uopšte da budemo sigurni da je ono što sagledavamo i ono što prihvatamo istina? To je prvo pitanje, pa kad odgovoriš imam još jedno vezano baš za pojam istine. Po svemu tome možda nagađaš. Imaš pravo da nagađaš. Imaš pravo i da pogrešiš u izboru. I u tome jeste poenta da je to lepota u toj slobodi da nagađaš. A još ako ti se potrefi da u startu, što kaže, ubodeš pravu stvar, onda se zaista sreć koji se ide dalje,
ali i bez toga ja lepo osjećam da imaš slobodu izbora, slobodu probe, slobodu eksperimenta i da radiš po tvom ukusu i po tvom nahođenju, na tvoju ličnu odgovornost. Drugo pitanje vezano za istinu jeste kako je prihvatiti. I dosta ljudi kada oseti u svom srcu i u svom unutrašnjem biću da to jeste istina, krenu u proces negiranja te istine zato što im se čini da u tom momentu nije dobra po njih. Pa to je njihova lična stvar, mogu kako hoći. I oni imaju slobodu izbora, pa neko ko uporno hoće da samog sebe ubedi da nije ono što jeste, pa nek proba, možda nađi nešto potpuno novo. Imaš sad ove ljude koji pokušavaju da sami sebe ubedi da su nešto drugo nego što jesu. Ili da sakriju neku žele svoj poreklo ili nešto drugo, da izmišljaju neke nove, neku novu istoriju, neke nove, da kreiraju neku lažnu, falsifikovanu istoriju. Eto, to je njihov eksperiment. Znači, neka radi u tom, to je njihova stvar, njihov izbor. Ima to i dobre i loše strane. Šta mogu biti dobre strane? Pa eto, dobro je na neki način, možda im se pa to i dokaže uspjeh, možda u nekom paralelnom svetu, oni su stvarno to bili, ima takozvane ideje paralelne sveto. Što da ne mogu da kreiraju. Sami da kreiraju neke paralelne za naše uslove nerealne, ali za njihove realne. To je njihova, njihov potencijal da kreiraju svoju stvarnost. Dolazi nakon empatije igra, zašto toliko insistiraš na igri, a sa druge strane zašto ljudi veruju da se do velike stvari mora doći kroz preteranu ozbiljnost? Pa po meni je to neka vrsta mazohizma, kako kaže sadomazohizma. Ako neko baš ima tu potrebu, očigledno ima problem, nije sam svoj, nekom je nametnuo, neki paraziti su mu nametnuli takvu iluziju. Da bi oni što više uživali u tim njegovim bolesnim emocijama, tuge, besmisla, osuđenosti na neku patnju, tako neke gluposti. Znači možemo... Neko može proći, recimo, vjerojatno smo svi bili u nekom periodu u toj fazi, a sada nije problem biti u toj fazi, ali štete zaglaviti na tom nivou. Znači, budi ispred, može i tako, ali ti je to jako glupo i ružno što bi se zadržavao u toj septičkoj jami, idi dalje. Da li uopšte planiraš na akademiji da uvedeš i, neću reći pojam, nego veštinu i tehniku hologramske medicine? Da, apsolutno, to se podrazumeva. Znači, kompletno sagledavanje te realnosti, holografske realnosti. Znači, da kod ljudi što je moguće pre, što je efikasnije, probudimo taj holografski um. To bi bilo po kratkom postupku. Znači, da on upravo uđe u jedan svet slobode, svet neizrecivih potencijala stvaralaštva, istraživanja dalje. Znači, po meni je to prioritet. Kako je najjednostavnije zamisliti hologram kao hologram? Pa da ti kažem, nije baš tako jednostavno. Treba početi od početka, što kaže, korak po korak. Evo, ja preporučujem onu knjigu od Michaela Talbota, knjiga u prevodu na srpski ili hrvatski, nije bitno već, zove se Holografski univerzum. Lepo je, to mu dođe kao neki bukvar za početnike. Kada prođeš to, dalje će ti se sam ukazati, počet ćeš sam da istražuješ i šta sam skrenuo pažnju svojevremeno, da ne zalutaš u tom izobilju. Treba da znaš i da se vratiš, onda se odredi jednu fazu, neke polazne baze, neka je to ovaj naš život sada i takav kakav je, i onda kada budeš ulazio u te holografske prostore, važno da znaš da se vratiš, da ne zalutaš. Ovo je iskreno dobro i zanimljivo što si rekao. Da li trebamo odrediti meru za ovaj život? Da li trebamo reći ovo znanje koje smo stekli je dovoljno, pa onda u nekom sledećem ponovljenom putu, naravno drugačijem, ćemo napredovati dalje? Vide, kad uđeš u holografski, ti ćeš tamo naučiti da sam praviš neke sisteme orijentacije,
Znači, kao što sam sada naučio, koristimo geografske karte, pa ja ti znaš koja je tvoja država, koja je tvoja baza, gde je, pa hoćeš da ideš na neku drugu, pa da znaš, koristiš sve sredstva na raspolaganju i kad stigneš tamo, da znaš i da se vratiš. Analogno tako i ovde. Što znači hologram kad uđeš u tu izobilje? Znači, između ostalo, moćeš da putuješ u takozvane mikrosvetove i makrosvetove. O tome je otprilike govorio taj naš Gurdjieff, što znači, i to je jedan zanimljiv sport, putovanje kroz te dimenzije. Naravno, jako je važno da znaš gde se vratiš tamo, gde ti je tvoja baza, gde ti je porodica, rođaci, prijatelji, sve ostalo, da ne zalutaš u nekom nepoznatom svetu gde bi morao iz početka da počinješ sve. Iskoristit ću i simboliku koju si pomenuo, geografske karte. Za 50 ili 100 godina postoji li šansa da se za početak makar preimenuje Balkan? To je već odrađeno. Znači, Balkan ćemo zvati verovatno Hum ili Hel. Nešto ćemo, uglavnom, znamo da je Balkan pogrdna i zlonamerna priča. Ne želim da je promovišem. I, evo, koliko ja imam uvide, ovo će biti centar sveta. Znači, nismo se slučajno tu rodili, baš tu gde i u ovoj genetici, znači postojali su logični razlozi i upravo da krećemo u stvari nazove to zlatnog doba na ovoj planeti. Ovde će biti prvi raj na zemlji, navodno nekad već je bio, mi ga ponovo konstituišemo i aktivirat ćemo sve naše potencije i nas i naših prijatelja iz drugih i naših predaka, zapamtite, možemo komunicirati sa našim precima, koji su u vrlo povoljnoj situaciji i vrlo su zainteresovani za uspešno naše misije. Između ostalo, oni će, kad im to za to bude interesantno, da se rode na ovoj planeti kao neka deca, neka kristalna, ljubičasta, super pametna, e to će biti ti naši preci, koji će se ponovo roditi kao naša deca. O tome se dosta govori, da smo svedeni na dva DNK lanca, da smo ranije koristili 13. Danas sam razgovarao baš sa jednim čovekom koji zastupa teoriju da smo ranije imali, ako ne grešim, i 64 DNK lanca. Da, ima ti fenomena. Mislim, verovali, ne postoji sada jedna živa osoba negde u Bosni, ne bi sad da otrećim detaljima, ali, znači, osoba je živa i zdrava i fenomen sam po sebi. Radi se o ženskoj osobi koja je i po profesiji lekar i njoj ne treba nikakvi instrumenti. Kada ona vidi pacijenta, ona ga vidi bez instrumenta na svoj način, već zna sve što treba da se zna i ona je živi dokaz da je to moguće. Postoji li onda neizlečiva bolest? Ne postoji. Poenta da ne postoji. Mi možemo sami iz nekih svojih razloga da ulazimo u razne eksperimente pa da privremeno i prividno budemo bolesni ili svašta nešto, ali to je naša lična želja eksperiment i time ćemo se igrati. Još jedno stanovište koje te izdvaja od nekih drugih gostiju i slažem se u potpunosti jeste da čovek treba biti biće koji i tekako ima interesovanje za politiku. O da, apsolutno. Pa vidite, to nam je jednostavno sad na raspolaganju, li da ideš peške ili da koristiš neko sredstvo koje ti stoji na raspolaganju. Hoćeš li budeš moćan ili nemoćan? Zašto ne? Ja lično preporučujem baš da se uključimo intenzivno, da rehabilitujemo tu profesiju politika, političara. Znači, mi smo sada toliko izmanipulisane da smo tu jednu značajnu, možda i najznačajniju polugu moći prepustile nekompetentnima, šta više nekim, nazovi, protovama koji uopšte nisu dostojni da se bave tom profesijom. A eto, mi smo iz nekog razloga sebi dozvolili. Nismo mi baš, mene niko ništa nije pitao za to, ali recimo sad kad znamo o čemu se radi, lično promovišem i preporučujem da se što je moguće veći broj ljudi svesno i podhitno zainteresuje za te poluge moći, da ih mi primenimo za ubrzanje kompletnog tog procesa promjena na planeti i da to odradimo inteligentno, odgovorno, u skladu sa svim normama i empatije i te slobodne volje.
da sve bude odrađeno elegantno, pametno, inteligentno i po kratkom postupku. Pominjao si nekoliko puta, dolazila je i na tvoju preporuku baš gospođa koja je govorila o tome da je Srbija ponovo registrovana zemlja. Apsolutno. Znači, Srbija je ponovo slobodna država, ne firma. Zapravo, mi već sada imamo faktički slobodnu državu. I to treba svakom da stavimo. Hoćemo ili nećemo da idemo peške ili ćemo da idemo elegantno uništovanstvo. Znači, jednostavno, Srbija kao država postoji, je registrovana i samo sada je na nama da se probudi dovoljan broj inteligentnih, odgovornih i dobronamernih i hrabrih ljudi. Znači, ne mogu neke mlakonje, neki ziheraši, neki slabići da o tome odlučuju. Nisu oni dostojni. E, sad sam pomenuo dostojni. Vidite, ponovo dostojni. Imamo jednu grupu ljudi koji su sebe proglasili dostojni. Dostojni Srbije. Vrlo su mi simpatični. Poznajem neke ljudi i baš na neki način računam na njih i lično mislim da bi oni objektivno mogli biti neka prečica da se iz ovog sadašnjeg stanja, ponižavajućeg stanja stoke, ponovo vratimo na nivo slobodnih ljudi i da imamo našu slobodnu državu, a ne nekako prći u nečiju firmu. Što misliš da su uopšte prvi i najneophodniji koraci u stabilizaciji države, zato što ovde svakodnevno slušamo o potencijalnim vojnim sukobima, vidimo da je ekonomija nešto što je onako nepredvidivo poput divlje životinje i ne može čovjek baš da se snađe najbolje, posebno normalan čovjek. Šta znači normalan čovjek? Dobro, to smo rekli, to je sticam konci čovjek koji je faktički dresiran, faktički mu je zakržljao taj deo mozga za lično sopstveno logičko promišljenje, ga je manje više uzeo zdravo za gotovo, to što mu se servira preko mainstream medija, pre svega televizije, novina i tako dalje. Lepota je u tome što imamo taj potencijal, samo treba da se opredelimo. Kako bih rekao, pored svega toga, ipak treba imati jednu dozu i lične radoznalosti i otkačenosti, i hrabrosti, i spremnosti na nepredviđene stvari. Ajde malo da uđemo u te avanture. Zašto bi sve moralo biti programirano i garantovano da će biti baš tako? Uđemo malo u eksperimente. Ono što može biti jedno od ishodišta eksperimenta jeste i fizički kraj ili smrt. Da li smrt zapravo i nije tako strašna? Pa da, ne. Dezinformišem ljude. Nepotrebno, lično imam iskustvo takozvane smrti i verujte, nevjerojatno je lepo to osjećanje, mnogo, mnogo prijatnije nego biti u ovom telu tako kako je, pa makar i zdravo i dugovečno, jer telo je neka vrsta ograničenja, neka vrsta opreme, kao skafander, kao kada gnjurac uđe u skafander da bi odradio nešto negde na dnu nekog mora, sigurno mu nije baš toliko prijatno, ali eto, skafander je oprema. Mi smo analogno tome u ovom telu kao nekom skafanderu. Prema tome, kada odradimo to što treba se odraditi sa telom, odnosno kada odradimo ovu misiju na materijalnom planu, bit će pravo zadovoljstvo da idemo u neke nove avanture, gde nam ne treba telo tako kako je. I jednostavno pogrešno je žaliti i plašiti se smrti, jednostavno glupo. Znači, smrt je samo oslobađenje od tela, što ima i svoju lepšu stranu, ali isto bilo neodgovorno da tek tako ostavimo telo i da ne obavimo našu misiju za koju je upravo potrebno novo telo. Znači, napravimo taj neki lični dogovor da odradimo sve što treba sa ovim telom, pa kad završimo, onda kao slobodni i zdravi ljudi idemo dalje. Prva misija po umiranje. Baš tako. Tačno. Za ljude koji su željni saznanja i koji tek treba da se upuste i da krenu svojim putem slobode, ako ima nedostaje informacija, ne bi bilo zgoreg da dobiju kontakt telefon čoveka koji je preko puta mene, pa da popričaju malo. Evo, ponovit ću brojeve telefona. Znači, preporučujem da me nazovete, da direktno razgovaram u telefon, jer zaista ne stižem, čitam poruke. A možete me zvati svakog dana,
otprilike najbolje 3 sata pre ponoći, što će reći od 9 ili 21 do ponoći. I tad sam u prilici da pravim beleške i da možda pročaskam u nekim stvarima. I šta je još bitno, da ovim putem, pošto sam iznao te hipoteze o svemu i svačemu i nameru da u kratkom vremenu, skoro vremenu, kreiramo našu valutu koja će imati pokriće u specifičnim znanjima. Znači, naš glavni adut, pokriće naše valute je naše znanje o najbitnijim stvarima, a to je pre svega zdravo telo, zdrave emocije i oslobođeni potencijali našeg kreativnog uma. Tako da, znači, stojim na raspolaganju i jednostavno možda bi bio prioritet da se pojedinci zainteresuju za lično učestvuju u tom prvom seminaru, da nauče oni to što o čemu govore, da nauče i kako se kreira taj kod duše i kako se pre toga rešavaju ovi sudoku algoritmi i sve to, kako se potencijal našeg tela može i potencijal logičkog uma podići na viši nivo. Sve to može se nauči u nekim našim školama ili radionicama koje ćemo mi organizovati kad se za to steknu uslovi. Samo jednu stvar nisi otkrio ljudima, a to je broj telefona. Da vidi, zaboravio sam. Dobro. Dakle, 063-802-9977 i 064-1387-689. To je to. To validiram. Ok. Hvala ti još jednom što si se odazvao kao i uvek i da se viđamo u dobroj ideji. Hvala i tebi i možemo nastaviti, znači sledi dalje. Znači, ovo je sada tema koja postaje vrlo zanimljiva i upravo imamo ovde krug prijatelja saradnika koji će na svoj način ubrzati celu stvar. Uzde da napomenim, poznato je da naša genetika, srpska genetika, najbolja genetika i među našim ljudima ima značajan broj talentovanih IT inženjera. Upravo ta kategorija će u ovom priliku imati pune roke posla, jer upravo ćemo kreirati našu valutu koja će uglavnom biti u kombinaciji sa korištenjem interneta. Hvala ti još jednom i tu smo da ispratimo. Ok, tu smo. Zvuči sigurnije od Bitcoina, svakako. Pa bit će nešto usavršenje. Znači, sva pozitivna iskustva sa svim dosadašnjim ćemo usavršiti, dograditi, inovirati i staviti na raspolaganje. Poštovani gledaoci, razlog više da pratite i sledeće emisije sa Milanom, a do tada ili do nekog sledećeg viđenja, svako dobro.